20 časova. Čuju se aplauzi. Ima aplauz. Slabo, a? Molim? Slabo. Kažem, nema aplauza. Malo. A ovo? Biće u pola devet još. Ne čujem vas. Kažem, biće u pola devet još. U pola devet? Gde? Sinoć je tako bilo. A. Malo aplauz. Dvadeset časova. Sedmi jul. Tišina. Dvadeset časova i pet minuta. Tišina svuda. Čuje se marš na Drinu. Jedna gospođa aplaudira lekarim. Ćuti naselje Srbije. To neko tu pusta.